Prijatelju, ovo je tvoj trenutak. U ovom trenutku dok gledaš ovaj video, život ti nudi dve opcije, da ostaneš isti ili da se promeniš zauvek. Nijedna odluka u tvom životu neće imati veći uticaj od ove sada. Jer znaš šta? Niko neće doći da ti spasi život. Niko ti ne duguje uspeh. Ako čekaš da ti neko pruži ruku, možda ćeš čekati zauvek. Ali postoji jedna osoba koja može da ti promeni sve. Pogledaj u ogledalo. To si ti. I zato ostani, poslušaj. Jer ovaj govor je poziv na buđenje. Poziv da ustaneš, da se trgneš iz sna, da uzmeš svoj život u svoje ruke i započneš revoluciju unutar sebe. Prva odluka menja sve. Ne menjaju se godine, ne menja se svet, menjamo se mi. Većina ljudi živi kao da imaju večnost, odlažu snove. Kažu sebi, kad budem imao više vremena. Ali istina je da vreme nije garancija. Ono je privilegija. Ono što danas uzimamo zdravo za gotovo, sutra može nestati. Jim Rohn je rekao, tvoja budućnost se oblikuje ne nekom dalekom danu, već svakodnevno. Odluka je seme svake promene. Ne moraš znati kako, samo odluči da ćeš krenuti. Odluka da ustaneš ranije, da se potrudiš više, da se ne zadovoljiš prosečnošću. Ta odluka menja tvoju priču. Sve što danas jesi, rezultat je jučerašnjih odluka. Jer ti nisi drvo, možeš da se pomeriš, možeš da se menjaš, možeš da rasteš. Tvoja snaga nije u okolnostima, već u tvojoj odluci da ih prevaziđeš. Odluka 2. Disciplina je ključ slobode. Ako ne oblikuješ svoj dan, neko drugi će ga oblikovati za tebe. Disciplina možda nije glamurozna. Nema aplauza, nema svetla reflektora, ali svaki šampion koji si ikada video bio je disciplinovan. Nije uspeo zato što je bio poseban, već zato što je svakog dana birao da ne odustane. Kada ustaneš i ne osjećaš se motivisano, disciplina te podiže. Kad svi drugi stanu, tvoja navika da ideš dalje te vodi. Tvoj karakter se ne gradi u danima kad je lako, već u danima kad ti se ne da, a ti svejedno ustaneš i ideš. Jim Rohn je rekao, disciplina je most između ciljeva i ostvarenja. Svakog dana kada se držiš svojih principa, ti rušiš zidove između tebe i tvog potencijala. Svaki dan broji, svaki izbor te oblikuje. Disciplinom pokazuješ univerzumu da misliš ozbiljno. Odluka 3. Promjena počinje iznutra. Da bi ti se život promenio, moraš se ti promeniti. Ljudi traže bolji posao, više novca, zdravije telo, ali retko ko počinje od mesta gde se sve stvara, iznutra. Promjena spoljašnjih okolnosti neće značiti ništa ako tvoje unutrašnje biće ostane isto. Promeni ono što učasno unosiš u sebe, svoje misli, stavove, znanje. Prestani da hraniš svoj otrovom negativnosti. Počni da ga puniš snagom, zahvalnošću i verom. Jim Rohn je rekao, radite više na sebi nego na svom poslu. Kada ti postaneš osoba koja zaslužuje više, tada će i život početi da ti daje više. Svet ti neće dati ono što želiš, već ono što jesi. Ako se menjaš iznutra, spoljašnji svet neće imati izbora nego da se prilagodi tvojoj novoj energiji. Odluka 4. Neuspeh nije kraj, već lekcija. Neuspeh nije neprijatelj, on je učitelj. Koliko puta si pogrešio i pomislio da to znači da nisi sposoban? Pogrešno. Ne postoji uspeh bez neuspeha. Svaki pad je deo puta, svaka greška je kamen temeljac tvoje buduće veličine. Svaki pad, svaka greška, svaki bol je deo tvoje izgradnje. Ne možeš postati čelik ako nisi prvo bio oblikovan u vatri. Samo kroz izazove rasteš. Samo kroz poraze jačaš. Jim Rohn je rekao, neuspeh nije kada padneš. Neuspeh je kada ostaneš dole. Ustani, još jednom, uvek još jednom. U tvojim padovima leži tvoja snaga. Ne meri se čovek po tome koliko puta padne, već koliko puta ima hrabrosti da ustane. Odluka 5. Moć reči i okruženja. Postaješ prosekom 5 ljudi sa kojima provodiš najviše vremena. Reči koje slušaš oblikuju tvoje misli. Ljudi oko tebe oblikuju tvoju realnost. Niko ne uspe sam. Tvoje okruženje je tlo u kojem rasteš ili veneš. Ako te ljudi oko tebe stalno obeshrabruju, umanjuju tvoje snove, stalno kritikuju, to nije podrška, to je sidro. Ljudi koji ti stalno govore da ne može, su ljudi koji su i sami odustali. Odluka 6.
Cilj je snaga koja te vuče naprijed. Ako ne znaš kuda ideš, svaki put vodi tamo. Cilj nije samo destinacija. Cilj ti daje razlog da ustaneš iz kreveta kada je najteže. Daje ti svrhu, daje ti snagu. Bez cilja svaka prepreka deluje veće nego što jeste. Zapiši svoje ciljeve. Ne u glavi, na papiru, crno na belo. Pogledaj ih svakog jutra. Neka ti budu kompas kada zalutaš. Jim Rohn je rekao, ciljevi su gorivo u peći dostignuća. Znaš šta hoćeš, idi po to. Koračaj svakog dana. I kad si spor, samo idi, jer svaka staza završi se za onog ko nestane. Doslednost pobeđuje talenat kada talenat ne radi. Odluka 7. Ti si autor svoje priče. Nije bitno odakle dolaziš, bitno je kuda ideš. Možda nisi imao podršku, možda si počeo sa nule, možda si imao težak put, ali nisi drvo. Nisi vezan za prošlost. Svaki dan ti daje novu stranicu da napišeš novu priču. Ono što danas izabereš može izbrisati 10 godina stajanja u mestu. Snaga je u tvojim rukama. Ti nisi proizvod svojih okolnosti. Ti si proizvod svojih odluka. Jim Rohn je rekao, ne možemo kontrolisati vetar, ali možemo podesiti jedra. Ti si autor svoje priče. Počni da pišeš novo poglavlje danas. Ono koje će inspirisati i druge kada ga pročitaju. Ne idi lagano u noć. Zapali vatru u sebi. Ovaj svet ne treba još jednu senku. Treba tvoju svetlost, tvoj glas, tvoju hrabrost. Ljudi će ti govoriti da ne možeš. Dokaži im da greše. Nemoj da prođe još jedan dan u praznom hodu. Nemoj da ostaviš svoje snove da trunu u fiokama. Nema sljedećeg puta. Nema idealnog trenutka. Ima samo sad. Ustani, pokreni se, veruj. Ne u nekog drugog. Veruj u sebe. Jer kad ti veruješ, ceo svet počne da veruje s tobom. Jer ti imaš sve što ti treba. Sve je već u tebi. Samo to probudi. Ne treba ti dozvola da kreneš. Treba ti odluka. Jer ovaj život, ovaj jedan jedini život koji imaš, zaslužuje tvoju najbolju verziju. Započni danas i nestaj dok ne postaneš ono što si rođen da budeš.